Dragi dragi maturanti, došao je i taj dan kada poslednji put u svojstvu učenika dolazite u ekonomsku školu Pirot. Tokom ove 4 godine, koji ste bili u našoj školi, u školu i vašoj školi, mi i vaši profesori smo se trudili i radili na tome da iz ove škole izađete obrazovani, ali i dobri ljudi. Uspešno ste završili školovanje, redovno položili maturske ispite i čestitam vam na tome u svoje ime, u ime vaših odeljskih starešina, u ime vaših profesora, u ime stručne službe i svih zaposlenih u školi. Dobit ćete danas diplome o stečenom obrazovanju, pohvale i nagrade za postignute rezultate u nastavi i van nastavi aktivnostima, bukove diplome, knjige za odličan uspeh, za učenike struke, učenike generacije, tako dalje. Iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim na predivnoj maturskoj večeri koji smo mi prisustvovali kao vaši gosti, znači bilo je predivno, ni dostojanstveni, ni lepo obučeni, lepi, dakle, hvala na tome. Nadam se da ćete biti dobri promoteri ekonomske škole Pirot na svakom koraku i želimo mnogo, mnogo uspeha u daljem školovanju, u radu i u životu uopšte. Budite mudri u životu, strpljivi, uporni i vredni i verujte u sebe i svoje ciljeve. Svako dobro želimo, a iskoristit ćemo ovu priliku sad da podelimo i nagrade učenicima, mladim učenicima koji su osvojili ove političke nagrade na nekom takmičenja i diplome, sertifikate vezano za program Erasmus+.